Stigla mi je pošiljka iz Oriflame-a, pa hajde da je zajedno otvorimo. Ono što je novo i što ja mnogo volim su ovi novi Carmini. The One Smart Sink Lipstick. Dakle, u pitanju su ovi ruževi. Uzela sam dve nijanse, ovo je Cherry Plum i ova je nijansa koja je trenutno na mojim ustama, naravno da sam morala da isprobam. I druga nijansa je Creamy Rosewood. I ona je ovako neutralna, rozikasta. Još je nisam probala, ali pokazat ću vam kad je budem probala dalje. Serum Nove Age Retinol Kapi, odličan je, sam koristila, još sam bila prezadovoljna, zato sam uzela ponovo. Zatim tu je ovaj Wound serum, suvo ulje za lice, isto je odličan. Evo sam uzela da probam, ovo je serum sa hialuronskom kiselinom i vitaminom C, anti-aging i isto noćna krema. Age Review i nju nisam probala, nju sam isto uzela da probam. Zatim su tu Tender Care čupići i to u ovom pakovanju. Ovde imaju ova tri. Ovo je univerzalni sa pčelenjim voskom, sa ribizlom i sa zelenom jabukom i svi su odlični, ja ih koristim i za usne, i za zanoktice, i za obrve, prosto kad mi se isuši koža za šta god, na prirodnoj bazi su, tako da super su. Dalje imam ove maskice za lice sa avokadom i sa naranđom. Zatim četkica i pasta za zube. Ja otkad koristim njihove paste i četkice, više druge ne kupujem. Imam dve kreme za ruke, Milk Honey i ova Ljubav na prvi pogled. Ovo je iz nove kolekcije, tako da nju još nisam probala. Ovo već ja sam i ona je odlična. Dalje, ovo je novi sapun i isto imam mist za telo iz te kolekcije. Šta još mislim? I tu je ovaj Feminele gel za intimno pranje, što smatram da svaka devojka treba da vodi računa o tome. Žena, devojka, jako je bitno. I to bi bilo to. I tu je sledeći katalog. I neki ovaj tester parfema koji izlazi u sledećem katalogu, koji miriše sjajno, fantastično. Ja sam oduševljena. Eto, to je to za ovu pošiljku i vidimo se kada bude sledeća. Ćao!